trenucima učenja, ali i druženja sa prijateljima. Najviše prednost savremene gimnazije po meni je što im pruža maksimum koji ne postoji u ostalim gimnazijama. Prethodne 4 godine u savremenoj, iskreno, pamtit ću po svemu. Ne postoji jedan trenutak koji bih mogla da izdvojim i da kažem to je nešto što je obeležilo moju srednju školu, sem eto, na primer, da ću pamtiti po razrednoj. Moje veliko zadovoljstvo da večeras ispraćamo 6. generaciju maturanata savremene gimnazije. Naše zadovoljstvo ne može da se sakrije, najviše zbog toga što smo sa ovim učenicima proveli 4 godine svih onih stvari koje škola sa sobom nosi. Razne uspone, padove i uspehe koje smo ispratili sa učenicima savremene gimnazije. Dali smo im svu podršku koju oni zaslužuju i nadamo se da će njihova budućnost biti blistava, kao što su i oni sami. Pre svega voleo bih da se zahvalim svom razrednom Stefanu Radojičiću koji je ove 4 godine bio tu za naše momente sreće, tuge, radosti, nestašluku koje smo pravili, ali i svih školskih i vanškolskih uspeha. Smatram da mi kao pojedinci možemo samo da imamo žarku želju da uspemo u nečemu, ali je zapravo naše društvo i naš kolektiv ono što nas gura da mi uspemo u tom nečemu. Tim rečeno, veliko hvala i profesorima. I da nije bilo njihove podrške, sa strane podrške mojih roditelja i mojih drugara, mislim da se danas ne bih našla ovde. Upisali su fakultete u inostranstvo, fakultete u zemlje na koje su aplicirali i zaista im želimo svu sreću u budućem radu. Kao direktor škole moram da poručim da u ovim vrlo izazovnim vremenima u kojima prosveta stoji, mislim da naša škola drži do sigurnosti, bezbednosti, a najviše do sreće i blagostanja naših učenika. I nadam se da u tom duhu ispraćamo i 6. generaciju učenika savremene gimnazije. Najveći utisak na mene, pa opet, ne znam, drugari i razred, jednostavno okruženje, kažem, ne bih mogla da izvedim baš jednu jedinu stvar. Volio bih da istaknem da je ove 4 godine zaista proletelo. Bio je to period pun uspeha, pun lepih i nezaboravnih momenata, druženja i svega ostalog.